Da vidim sporadicom, trebamo nekog čekat, treba. Dragi članovi porodice, dragi prijatelji, dragi dobri ljudi, hvala što ste se okupili. Dragi tata, hvala za sve što si nam dao. Ljubav, dobrotu, plemenitost. Učio si nas da budemo dobri ljudi, vrijedni, pošteni. Baš kakav si ti bio. Bio si uvijek uz nas, u lijepim i teškim trenucima, i u zdravlju i u svoje bolesti. Sjećam se, dragi tata, svega što je bilo i dosjetim svega što je moglo biti. Svega što ispričati još nismo ni stigli. Za sve što dolazi nedostajet ćeš. Mnogo je nezgovorenih riječi zastalo u grlu kad se nas napustio. Tačno na dan našeg rođendana. A poklonio si nam za života sve što si mogao i sve što si imao. Ponijet ćemo samo lijepa i sretna sjećanja na tebi. U našim srcima živjet ćeš dok je nas. Volimo te, dragi tata. Hvala vam prijatelju. Zahvala svima što ste došli po sobom. Idemo u restoran. Ovdje blizu. Možeš, možeš. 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 Možeš.
A jedi neki zvuku, gore. Samo vidi da vi ispuštajte noge tamo. Spuštajte noge, spuštajte još. Aj malo gore, samo malo gore. Dignite malo tamo. Ajde, digni baš. Evo ima sve ovo tamo.
prijenci i čovjek. Ne, Yeah.